Ukusni corn dogovi, super! Interesantno, da li će sa čokoladom biti ukusno? Enid, brzo probaj, jako smo zainteresovani. Napišite u komentarima jeste li ikada jeli corn dogove. Toliko su ukusni, probajte! Sad ću i ja probati, jedva čekam. O, izgleda prelepo. A kakav je ukus? Oho, pa to je predobro. A mnogo mi se sviđa. Sir sa čokoladom se baš slaže. Fantastično. I ja bih probala nešto ukusno. Ovo izgleda zaista dobro. Zašto Enid opet ima bolju hranu? Pokušat ću da umočim odmah 2 corn doga u čokoladu. O, da, lepota. Nisam očekivala da će to biti toliko ukusno. Preporučujem svima da probaju. Wednesday, možeš i ti početi? Kako da pojedem ovu kost? Pa ja nisam pas. Dobro, pokušat ću da je umočim u čokoladu. Možda će tada postati jestiva. Jao, ne. Ona je veoma tvrda. Neću uspeti. Jao, šta da radim? Neću više da jedem. Ali znam ko hoće. To je moj verni pas Karl. Karl, imam slatkiš za tebe. Ovo je šećerna kost za tebe, mili moj.